Pa to je strava. A, dešava se, vrat. Dobro, došli na večer improvizacije. Da. Tako je. A dobro. Objasnit ću vam posle zašto, kako što se napucao, brate moja. Nećemo objasniti, ali kao nek izgleda sve kao deke. Šalim se, nisam, nego je ovo užasno uska majica. Tako zvana kurtonka. Tako zvana 2XL i uzao čovjek majicu. Ovo je 2XL majica. I žali se, pa nemoj da se žališ. Koji su ovo 2XL te? Je li tako? U, da, dobro pitanje. E, reži, imam pitanje, ćeš da ponovim? Ako je ova majica, ajde reci. Pa evo, krenuo si, ali dobro, ajde, ako je ova majica kurton, šta si onda ti pita režija? Žele da saznaju, oni nisu baš informisani čemu šta služi. Ja sam ti neki ovdje. Alo, koji će mi to blan? Ništa, eto tako. Bolje da sam rekao da sam se utegao ko sendvič na pumpi. To je ta priča. Eh, dobro. Kad smo izbacili ovaj Elephant in the Room, dobroveče, dobrodošli. Prijatelji kuće, prijatelji emisije i divni, vredni, malo pošteni narode Balkana i dijaspore, doktor Candy. Doktor Panda. I lik koji ide u prezervativ, bože moj. Gledajte emisiju Pitam za druge na Red TV-u, kao i svaki večer od 8 do 11. Navikli ste na najbolje iz zadruge, na preglede dana, na najzanimljivije, najautentičnije i najupečatljivije situacije koje ćemo... Znači sve to što se izdešavalo juče je sabrano na jednom mjestu. Tu je sve. Tu su naravno i fotografije smiješne kao i videoklipovi. Što nisi ispoštovao Tinu sinoć, jeli? Za šta? Što si pevao ako imaš petlju, ako imaš jerca. A pjevao sam, ali to nije bilo u programu. Pa što nisi pevao? Pa nisam. Tina Ivanović ti dođe na noge, druže, i ne otpevaš pesmu ako imaš petlju, ako imaš jerca. Pa nisam imao petlju, nisam imao herca. Ako imaš petlju, ako imaš čuku, dijamantski prsten, stavi mi na ruku. Ali dobro, mislim... Sad zbog tebe žili mi ruka, razumeš, što nisi otpeo. Eto, vidiš kako mi nije dobro. A to je do toga? Da. Osu sve. Nema ves. Ljudi, kako ste, što imaš, šta jeste, dobro, ovo, ono, ceo fazon. Candy Panda, zajedno sa vama imat ćemo sjajnu gošću koja nas prati na ovom Instagram profilu koji ste vidjeli dole, red, donja crta, pitam za druga. Zna ko nam je gošća večeras, ko ne prati, nema Instagram i ostalo, nek se strpi još malo, nek ostane u neizvestnosti, još koji minut. Ili nek napravi Instagram i zaprati nas. A neće moći Bakamara da napravi Instagram. A zašto? E, alo, kao zove Uluka, kaže... Ako Bakamara napravi Instagram, ja vodim emisiju bez majice. Super. A to niko ne želi da vidi. Evo, ja molim sad bilo kog unuka Bakamara da je napravi Instagram i da nam se javi na redu. A nije to poenta, druga, gledat ćemo Pandu bez... Ne, dobro, evo onda da je nauči da napravi Instagram. A ne, najbolje ja nekim amišima da napravim, brate. Instagram sada. Pa rekos. Sama, to ću. Pa rekos. Nema već, uglavnom svakako je to. Sve smo vam rekli, 937 Red Radio, slušate dok se vozite kroz grad, kuće dobre muzike, to je ono što je bitno kada upadnete u neku gužvu, to je nešto što će da vas opusti, normalno čitate šta? Red Portal, sve što vas zanima, sve što vas ne zanima, na jednom mjestu. Forsiram ovo, ma moraju, neće napisat makar jednom kao sve što vas zanima. Razgovarit ćemo o tome. Dobro, okej, izvim. E, tako. Bilo je zanimljivo. Bilo je lepo. Bilo je juče dosta zanimljivo. Iskreno, a? E, žao mi je što nisi bio tu da vidiš po prvi put se desilo u zadruzi, recimo Ša pokušao da pobjegne. Neće, ne zajebaš. Vjerovo ili ne? Ja znam da ti meni sad ne vjeruješ, ali brate, to se desi. Jes, ozbiljno. Ša pokušao da pobjegne. Daj be, Candy, ne brate. Kune, ozbiljno. Jedan dan te ostavim, ti pojedeš LSD, mati mi počeo. Moram da ti se kune, brate, vjeruj mi da riječ. Ša je pokušao da... Stvarno se to... Od svih onih ljudi tamo, Ša je pokušao da pobjegne. Sve vas prda sa mnom. Da me neko pitao, rekao bi on, nikad. Teorije nema, garant, ali eto. Šta je još bilo, Zola se okupao? Pa... A? Za malo. Candy, molim. Ajde, dođi sebi dok još imaš kome. Desilo se svašta. Mada, vidiš, jedan si pogodio. Miljana ga je skrasila na neki način. Pogledaj ga, a? Imao je kontakt sa vodom. Majke. Vidiš, dobro si ti. Ali ne svojom voljom, naravno. A dobro, ali kontakt sa vodom je bio. Kako će nam kad izađu? Redom, buraz, ovako mi ovdje stojimo. Mi stojimo ovdje, kad izađu svi i redom ovako dolazi svako po šamarčinu. Da, ono, znaš, kad ulaze košarkaši pa se javljaju, tako ću ja Panda da stojimo, da. Jel smešno, a? Jel sam se okupao, a? Jel smešno, a? Jel nisam bežao, a? Bežao sam. Jeli, debeli, a? Jeli nosiš te majice? Nevjerovatno. Dobro, eto, svašta nešto zanimljivo. Ajde da se izvinimo na neki način, znate da nemamo nikakav problem s tim, da na samom startu emisije pustimo neku sliku, vidim da je spremna. E si bacio neku sliku? Ma ne bre. Ma može Miljana. Miljana jedno. Daj Miljanu jednu, ajde. Da restartujemo sve to. Evo sad vam javno kažem u emisiji, jebem vam mater. Da, danas smo rešili da freestylujemo. Idemo jako. Da, danas ćemo da se potpuno sprdamo i to je to. Postavljat ćemo pitanja.
našoj dragoj gošći s Instagram profila. Vi tamo ako ga imate, opet ponavljamo, idite, postavite pitanje. Neka bude kreativno, da se večeras malo pozizamo i tako dalje. 0677-300-300, zovete da se uključite, da komentarišete sa nama i da glasate za highlighte ili ti predloge koje ćemo vrlo brzo i pogledati. Večeras imamo kviz izdanje od juče, zapravo jer je bilo nerešeno, tako da ćemo večeras opet odmeriti snage, ali to ne znači da vi ne treba da se prijavite. Prijavite se sad da. I prvi ste za neki zauzmete naredni za sutra ili za preko sutra, zavisi. Juče mi je realno bilo žao, mada je Panda bio pravo, ali mi je bilo žao realno da izbacim i jednog i drugog, jer donekle su bili, inače, moje prezime je bilo... Nemoj da pričaš. Ne, moje prezime je bilo poprkan kako smo ja i ti, ja više ne znam koji je kad dan. Šta juče čovjek isto je znao, ali nešto za dlaku i ostao je REM. Dobro. Pusti onaj džingl da sednemo za 10 sekundi, sjajno gošće sa nama. Ljubimo vas. Smo čitali naslove? Ne, trebamo naslove. Naslove treba da čitamo. Trebamo naslove. Pa ja ti kažem, samo proveravam jer ti pratiš emisiju. Pa, i košuljicu. Što ne pratiš košuljicu? Dajte naslov prvi. Okej, brate. Okej, ajmo na naslov. Našli svoje mesto pod sunce, Maja i Čorba nakon rasprave. Uživali u zagrljaju. A evo gde su pobegli od svih. Pa nisu pobegli tamo gde je ša. Kod njegovog bazena, kralj. Iza ekonomskog ima bazen svoj ša. Zato on često on ide tamo, ode, prošeta. Relaksira se, on ima svoj spa centar, to jest, da vidi je to prečišćeno sve, tako kako je, šta, kako, kako sve. Nema zezanja, ili ima dovoljno hlora, bućne ovako. Jer deće, neće valjda se kupa ovde gde Zola pere noge, razumeš, ili Mića svako jutro se smoči. Da. A to jesi normalno? Znaš ti šta je to tebi? Ti ne znaš, kad se Mića kupa po hladnoj vodi, ti ne znaš da li se, se smežuralo zato što je hladna voda ili zato što on ima 70 godina. Da. Mada, si razmišljao onako... nekad o tome? Da. Šta da? Razmišljao si o Mićinim testisima? Ne, nisam razmišljao o tome, nego on je inače kao samo malo kao, znaš, sme... Okej, neće. Daj dalje, sledeći nastavi, gledamo. Ajde. Život si, hvala, ne, pa zato služim, kaže, život si nam ogadi. Idemo dalje. Kaže, Ivana me ostavila, neće da se miri. Ša... Probudio Taru, pa joj preneo da je sad potpuno slobodan. A onda je priznao da postoje dokazi kojih se plaši. Mislim, ne znam kakvi dokazi postoje, čega se plaši, ali i zašto bi ga žena ostavila? Ne vidim razlog. Ja ne znam. Baš ne znam. On je probudio Taru da je kaže da ga je žena ostavila. I da je slobodan. Mislim, ko da Taru zanima, jesi ti slobodan, drugo? Jest. Ja ne znam kakav je to. Pa da, dobro, ja kapiram donekle njega. Ja bi se isto tako da imam takvu najbolju drugaricu poverio njoj. Pa dobro, da. Razumeš? Da, on se samo poverio. Da, znaš, samo slobodan sam. Slobodan sam. Eto, ako možda mi središ za neku tu, ako ima koja slobodna. Da. To je vjerovatno to. Tako da, eto, veliki, vidjet ćemo i ovu situaciju, ja nisam... Vidjet ćemo, ne znam, jesu li ljudi ispratili njegovu reakciju kad mu je Mina rekla, jesi vidio to, kad mu je Mina rekla da ga je žena ostavila. Pa, baš je burno odreagovao u rangu kao kad ti kupe pogrešan sladoled, kao, ne taj, ali dobro, kao. A, nema, vidi. Nemoj, ba, znači nisam, mislio sam kao, ali dobro, ajde, može i ovo, šta, bitno da se liže nešto. To je to. Ajmo dalje, gledamo naredni naslov, šta je legenda, brate, vidjet ćete ovu situaciju. Sandra ga rešila, top. Pa Sandra Rešić. Nakon što je rekao da nije pratio Zolu u realitiju, Rešićeva dočekala Daniela pa mu održala lekciju. Da, da, druže, definitivno ovom momku treba održati po koju lekciju. Ja mislim da on ne zna da li je pošao ili je došao. Izvini, nastavi, izvini. Ne znaš niti da li si pošao ili si došao. Mada, on možda i zna, jer postoje dvije teorije. Jednu koju je Janjuš razvio juče kada je pričao sa njim, gdje je on odgovarao dosta čudnovato na pitanja i dosta otvoreno pričao o svim tim nekim temama što ćemo gledati naravno večeras u pregledima dana. Janjuš je bio u tvom fazonu kao on ne zna ili pošao ili došao. Međutim, Tomović je rekao, on zna vrlo dobro i on sve nas voza da je kao malo, znaš. Nadam se da je tako. Evo, ne znam, vidjet ću. Daj dalje, gledamo naredni naslov. Aha. E, ovo sam nešto video, brate. Da, kaže, neviđeni lom u Beloj kući. Tomović i Mića prekinuli emisiju pa krenuli jedan na drugoga. Obezbeđenje sprečilo dublji okršaj. Zamisli ko je to, znači, možda je Tomović krenuo da, pošto malo pre ako smo već zamišljali, Mićine, razumeš, to izgleda kao ona viseća, razumeš? Lapa je po brku. Možda je to ovaj teo da izvežba. Kako zove to? Bokseri što ima, ali ono što visi? Kruška kao. Kruška. E, Mića ima dve kruškice. Onda je možda Vlada teo samo naš, da malo ono... I to su dobre, zato što je jedna malo manja, jedna malo veća, znači moš... Znači kako ti znaš da su dobre? E, sam ti prije rekao, kao, znam da je...
Ali shvataš, jedna je gore. Šta je s svojim likom, druga? Dolje. I možeš obje ruke kao... I da odeš kod urologa hitno, maturi. Ajmo dalje. Ajmo dalje. A? Nije to svima tako. Ne, nije tu problem. Samo da znaš da to nije svima tako. Nije ozbiljno. Treba ponekad da opipaš i tuđa da vidi. Ozbiljno nije. Dalje, ajde. Šta pričam ovo? Što nas ne prekinete, pa bar ste vi normalni, bre. Karambol posle emisije Matora i Neca napravili pometnju u spavaćoj sobi, pa žučnom raspravom okupili za drugare. Eto, mogli su da, umjesto što su ih okupili, da okupaju pojedine za drugare, ali nema veze. Zamisli, Neca i Matora se svađaju, da li je moguće to? Dobro, ali to ti je taj pravi onaj sukob. E sad ne znam šta da kažem, da li dva muškarca, dvije žene? Ne. Ali sukob, bože moj, sukob. Da. Bio je još jedan sukob i gledat ćemo... Sigurno se nisu svađali oko toga ko je bacio oko na čiju devojku ili... Znaš, to ne. To sigurno nije. Znači, Voraz se posvađali oko nečeg šestog, jer Matora 100% nema iste ove afinitete kao Neca, a Neca nema iste afinitete kao Matora. E, vidiš, koliko je život komplikovan kada gledate to sa ove strane, zar ne? Kao, ti bi sad na prvu loptu rekao logično. Jer logično je da jedna djevojka koja se zove Jovana nema istine afinitete kao jedan čovjek koji zove Nenad. Tako je, međutim, totalno je... Ali jeste logično, mada možda nije logično na prvu loptu, ali to je sad neka dublja tema. Ako prvi put večeras gledaš ovu emisiju, morat ćeš da odgledaš pregled. Možda je Neca bacio oko na Maturu. I onda mu Matura rekla, slušaj, sine, ja nisam u tom fazonu. Mada ti jesi malo onako ženstven. Ti si, možda bi mogla da ti ga vidimo, ali ne zajebavaj se. Idemo dalje. Naredni naslov, da, ima tu svega, ovaj, tako deca. Šta kaže ovdje, brate moji? Kaže, rešila da dobije ono što želi. Miljana navalila na Zolu, pa tražila malo akcije, ali se on nije dao. Ne da se Zola. Mislim... Ne da se Zola ko u vodu, brate. Ja bi volio da se bučio. Volio bi da je, a? Pa imali bi... Da se smočio, da je umočio, da se potopio. Da se umočio. Imali bi taj kraj pregleda dana, ja iskreno jedno to čekam i desit će se, znam, vidim da je popušta Izola polako, kao nije, znaš, meni je stalo do nje, ali ja ne želim da se ona poniža, on sad nije zbog sebe, nego zbog nje, znači već... Pusti Miljanu još jednu zaslužuje. A jedno, Miljanu i... Ovo je samo za njega. Idemo dalje. Evo sad da vam javno kažem u emisiji, jebem vam mater. Hvala. Pozdrav i za naše majke koje nas gledaju večeras, mama. Naravno. Volim te, jer ako u nekom trenutku mi zaboravimo da vam se javimo, tu je Miljana ona s vama, posjeti, sve ostalo. Možda sad 10 sekundi sad kao može, pa mi magično sedemo i... Sad može 10 sekundi, sjajno gošću s nama, aaa! A?